Omladinsko pozorište Dadov gostovaće u Narodnom pozorištu u Nišu sa predstavom nasilje u utorak 21. marta. Predstavu posvećenu Aleksi Jankoviću, dramaturga Dimitrija Kokanova, režirao je Kokan Mladenović i namenjena je mladoj školskoj publici. Nasilje, poremećene vrednosti, tuga, bol, patnja i na kraju ostvarenje jednog nikad dosanjanog sna su reči kojima bi ukratko mogla da se opiše nova predstava Kokana Mladenovića nasilje. Posvećena je Aleksi Jankoviću, dečaku čija je tragična priča potresla Srbiju, ali ne institucije koje i dalje ništa nisu promenile. Predstava pozorišta Dadov nije samo posvećena Aleksi, opisujući njegov slučaj na osnovu stranica novina i emisija sa malih ekrana, već prenosi sve u realnosti, sve to od krvi i mesa. Ulaznice se mogu kupiti na blagani Niškog pozorišta po ceni od 400 dinara, a za učenike važi i popust od 50% uz djačku knjižicu.